Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo raditi reakciju na ban listu. Ovo je zapravo live reakcija. Verujem da će biti velikih iznenađenja, s obzirom da je Konami konačno odlučio da updateuje istu i naravno ta ista lista će važiti do februara 7. Interesantno. Hajde da vidimo šta nam je to Konami spremio na novoj listi. Prvo krećemo od ovih banovanih karata. Protoss je banovan. Eto, ko nije voleo Protossa, sad će da se raduje. Eva je banovana. Fairy koji može da se zloupotrebi u mnogim dekovima koji koriste lightove. Dalje, da vidimo šta nam je još na listi. Interesantno, nema za sad još uvijek ništa. Nema Draguna na listi, tako da mislim da ovo nije fair, ali hajde da vidimo, možda je nešto odbanovano što može da pomogne da se suprotstavite Dragunu. Simurgh je banovan. Eto, Simurgh je banovan. Link koji je mogao da se zloupotrebi. Mislim da je ovo ok. Hajde da vidimo šta nam još dolazi. Za sada i dalje ništa. Brine me, još uvijek ne vidim taj Mystic Mine. Ljudi, izgleda da nema Mystic Mine na listi. Nema Mystic Mine, dakle Mystic Mine je preživao i ovu listu. Ovo je suludo. Imperial Order je na 0. Ok, ovo je sasvim ok. Čak Imperial Order je gori od Mystic Mine, kao što smo rekli u prošlom videu, stvarno je užasan. Hajde da vidimo šta imamo još. Vanity i dalje ostao banovan. Hajde da vidimo. Astrograph. Da, Astrograph je limitovan. To je ok, to je ok. Destrudo je na 1. Interesantno da je sada Destrudo na 1, verovatno će moći da pomogne malo sinhronima. Ajmo dalje. Fairy Tail Snow je sa banovanih stigla na limit. Mislim da je ovo ok. Mislim da neće previše da se zloupotrebljava. Lunalight Tiger je limitovan. Eto, ko voli Lunalightove može da se igra. Za sada ništa. Interesantno, Dragon nije ni limitovan. Vidimo šta imamo još. Recital Starling na 1. Pa dobro, ok. Može, bolje na 1 nego da je na 0. Onda bi uništili taj novi deck, tako da ne bi bilo fair. Svakako je ovo ok. Mislim, nije za neke ljude koji igraju ovaj deck, ali opet bolje išta nego ništa, zar ne? Ajmo dalje. Ospelova. I dalje ne vidim. Monster Gate, ok, na 1. Pot of Desires na 1. Mislim da je Pot of Desires počeo previše da se igra i već smo napomenuli u prošlom videu da je moguće da će se naći na listi dodane na 2 ili 1, ali u slučaju da Sky Striker je recimo dobio 2 engage-a, ovdje se očigledno nije to dogodilo. Ne znam, možda u nastavku vidimo engage na 2, ali čisto sumnjam. Uglavnom, Pot of Desires je na 1. Ajmo dalje. Ima li Mystic Mine-a? Ne. Šteta.
Dobro, idemo dalje na semi. Ok. Semi limit. Hero Lives. Fusion Destiny. Nadir Servant. Salamangreat Circle i Scapegoat. Mislim da je ovo sasvim ok. Ovo je neočekivano. Hero Lives, ok, to je moglo se pretpostavi. Da će malo da promovišu heroje. Fusion Destiny je na 2. Sasvim ok. Čisto radi enforcera da ga neko previše ne zloupotrebljava, ali ako već hoćete da ga zloupotrebljavate, imate ovaj Hero Lives pa stavite u svoj deck. Nadir Servant, ok, mislim, bilo je logično da će otići na 2. Sigurno je da neće ode na 1, zato što sad izlazi Albaz Strike Structer deck, koji je poznat po tome što će mnogo dobro da se prodaje. Tako da će biti jako interesantno. Salamangreat Circle je, eto, čestitamo svim Salamangreat igračima, lepo iznenađenje za njih. Mislim da je ovo fair. I Scapegoat, novčići će u ovom formatu biti, to jest tokeni će biti izuzetno zastupljeni i Scapegoat je namjerno stavljen na semi. Što je donekle ok, mada ima tu neke karata koje bi mogle da se banuju, ali ajde sad. I da vidimo Unlimited šta je. Šta nam je to stiglo? Danger Nessie. Ok. Joker, dobro. Red Eyes Darkness's Metal Dragon. Mislim da ovo nije trebalo da ode na 3, ali ok, ajde sad kad bi već... Možda je zato Konami napomenuo da pre februara neće biti nekog update-a. Tako da ko zna, ako se previše bude zloupotrebljavao, otići će možda na ban, ko zna. Emergency Teleport. Na Unlimited. Dobro, idemo dalje. Raigeki na 3. Ljudi, Raigeki je bio na 1. Ovo je mass removal i mislim da moguće da je Konami hoće, ne znam, zato što nije banovao Draguna da vam da Raigeki, ali Dragon svakako ne može da se uništi. Osim ako ima još nešto što može da potpomogne Raigeki. Ajde da vidimo šta je ispod. Skill Drain. Skill Drain je bio na 1. Aha, ok. Ako imate Skill Drain, onda možete da uradite šta hoćete sa monsterima, jer monsterima efekat ne radi dok je Skill Drain na polju i možete Raigeki da koristite kontinuirano. Ali mislim da ovo nije fair, generalno. Mislim da je bolje bilo da su banovali i Draguna, a Raigeki da ostane na 1 i Skill Drain na 1. Jer sada će svi igrati Skill Drain, Raigeki i neke, ne znam, unefektovane karte. Dakle, mislim da ćemo vidjeti tu neku antimetu koja će ponovo da se vrati na turnire i tako dalje. Mislim da će biti interesantan format, nije loše, moglo je biti bolje, ali u suštini, šta znam, mislim bolje da je Draguna 0, ali šta da radimo. Tako je kako je. I to je to, ljudi, hvala vam puno što ste ostali do kraja videa. Ukoliko vam se svidio, ne zaboravite da lajkujete, šerujete, da se subscribe-ujete, a mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi gdje ćemo komentarisati početak sadašnje mete. Uživajte!